sad ćemo da vas zamolim da radimo sa svakim pomalo, po nekih 10-15 minuta za ovo prvo susretanje. Vas petoro izađite, krenut ćemo odavde. Dajte za kolegu vašeg, daj neko neka napuni vodu i slobodno neka mi dobaci. Sad u prvom krugu sam imao tremu veliku. A sad si imao? Sad sam imao veliku tremu, ali sam ja bio ekstremno siguran u sebe dok ja nisam izašao na tu scenu. Znači zid je toliki problem. Vi treba da gledate u živi. A šta to znači? Jelena će da bude, na primjer, nezainteresovana. Marija će da cokće ono kao video šta mi ovaj peva. Ana će uvek da bude balgonaklona. Bosanac će da gleda u svoj papir i da jedva čeka da se priča završi. Viki će da udara selfie ili da zove Tašketa da mu kaže gde će granit da prebaci iz koje sobe u koju, jer radi gajb. Da. Ni to ne treba da vas poremeti. Daj mi, otpevaj mi malo mangupsku a kapela. Opušteno ono, ništa kao spremno, čisto ti i ja imamo konverzaciju. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Je vidi, znači ti ga radiš. Mama! Trago, u špici više. Mama! Baci ga više dole. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Ova ve, ova ve. Ova ve, nije ve, nego je veza je. Veza je. Ako ga radiš, ova veza je spas, mama. Blizu si karikiranja. Blizu si karikiranja koje će te odvesti u jednu potpuno drugačiju priču. Sad ćemo da zeznemo kameru, ja ću ti šapnuti koji ćeš Čolinu pesmu da uzmeš. To je pesma koju ćeš uzeti da pevaš u drugom krugu, sigurno. Dovoljno mi je ovo što sam čuo za prvi put. Znači, odredi mi, ali brzu pesmu Tonija Cetinskog. I kad to budeš uradio, kad to budeš odredio, zoveš me, nađemo se mimo kamera, mimo svega, pa ćemo da radimo. Baži, dogovoreno. Ćao, prijatno, zove mi sledećeg. Sa svojim nastupom si donela neku novu energiju. Ovako, sad ću ti reći. Ti ćeš sigurno uzeti zbog Eve jednu baladu. Tu baladu ćeš uzeti, nećemo da otkrivamo ime. Šapnut ću ti na uvo. Okej? Da. A kad je u pitanju brza numera... Tvoje su usne ukusne. Tvoje su usne bile ukusne. Već imaš manirizam kafane, ajmo dalje, idemo, budi mi ravna. Naše su pjesme žalosne. Naše su pjesme bile žalosne. Naše su pjesme bile. Bile. Naše su pjesme bile. Bile žalosne. Moraš da mi daš energije u tom arlauku, jer ona, vidi, ona ima ozbiljan arlauk u vokalu. 3, 4. Ostala je jedna žena, kao čaša razbijena. Znači, sve je ujedanje. Ostala je jedna žena. Ponovi mi. Ostala je jedna žena. Ostala je jedna žena. Znači, je, moraš... Ostala je jedna žena. Kao čaša razbijena. Kao čaša razbijena. Hoćete čujemo refrenu? Idemo, refren! Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati. Aha. Nema ga tihi. Da. I kad odeš na visoke tonove, ti onda po prirodi stvari treba ti više glasa, to zvuči zdravije.
ali ove noći, ja ti pokušam da ti imitiram, nećeš spavati jer ćeš samo mene sanjati hi i prle. Pa mislim, ove noći nećeš spavati jer ćeš samo mene. Upotrebi te bosansko-hercegovačke momente koji su vrlo, ne zajebam se, koji su vrlo zahvalni čak i u rock'n'rollu. Diktat koji je Bregović, nažalost ili na sreću, napravio davno, ali to pije vodu kod narodnih masa. Ali moraš da pobegneš od ostala je jedna žena i ja. Nećemo to. U tim pesmama toga nema. U tim pesmama to ne sme da postoji. Šed, pazi, Marija retko kome pritiska priču. Marija je retko kome pritiskala priču. Tebi je Marija pritisnula priču. Pazi, Marija čuje kao đavo. To treba da ti bude isto tako dobar motiv, jer je ona ozbiljan pevač. Kao što sam ti motiv negde bio i ja, kako si rekla. Ali, u drugom krugu, veruj mi, ovo ako ne budemo rešili, imat ćemo ozbiljan problem. Imam ja to u sebi, tekako. Samo ja to nisam pokazala. Ja to, e pa to je to. Da. To je ono što ćemo morati da uradimo. Slušaj mi, oktobar. Dobro. Ništa što je narodna muzika, još jednom te pitam da ne budem ja nekakav zlotvor, te ne zanima. Jednu numeru smo rešili. Za ovu drugu numeru, ljubite vrati, posveti se tome, odslušaj i ono što ne voliš. Da, poslušaj ti negativ, poslušaj Ivanu Peters, poslušaj bre i tu Anu Stanić, poslušaj Aleksandru Radović, poslušaj sve to. Možda ti se nađe neka pesma koja će te ovaj zaokupiti. Da. Ukoliko ne budeš našla, onda ćeš morati da pristaneš na ono što ja budem rekao. Ja bih voleo da mi daš malo sebe u tom smislu. Užasno mi je drago da ti se balada dopala koju sam ti predložio. Da, nju već počne da radiš. Ćao, zove sledećeg.